Rusija je danas saopštila da proteruje sekretara albanske ambasade u Moskvi kao odgovor na proterivanje ruskog diplomate iz Albanije prošlog meseca. Sputnik javlja da je ambasador Albanije u Rusiji pozvan u Ministarstvo spoljnih poslova, gde mu je uručena nota o proterivanju prvog sekretara ambasade. Ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da albanski diplomata mora da napusti Rusiju u roku od 72 sata, prenosi Reuters. Ruskom diplomati naređeno je da napusti Albaniju u januaru zbog, kako se tvrdilo, kršenja pravila za suzbijanje pandemije koronavirusa. Rusija je rekla da je ovo izmišljeni izgovor.